da, ne, da, ne, da, ne, ne, da, da. U postkomunističkim zemljama postoji tendencija formiranja nove klase koja se ogleda kao dobro organizovan pokret licemerija, gde je oholost najveća vrednost. Klica konformizma nagriza nosioce promena. Da, ne, da, ne, ne, da, ne, ne, da, ne, da. Intelektualci koji su predstavljali pokretačku odgovorniju stranu društva nestaju u masi kompromitovanih karijerista zadovoljavajući se blagostima koji uspavljuju duh i dovode do inferiornosti prema stvarnim vrednostima. Postaju strukturalno isti kao i oni protiv kojih su se nekada borili. Da, ne, da, ne, da, ne, da, ne, da, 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 da.